I gde ste, bando moja, dobrodošli u još jedan video. Pre svega da kažem i da se zahvalim na 50.000 subscribera. Jako smo brzo stigli do toga, tako da hvala svima koji su se pretplatili na kanal. Ako nije, neka to urade upravo sada. A danas imamo novi video. Šta je današnja tema? Današnja tema, ljudi, je ta da idemo u centar grada. Znači, stavit ću, kao što vidite, ovaj šeširić, stavit ću naočare za sunce i kome bude prvi prepoznao u centru grada, dobit će 500 dinara. Tako da gledat ćemo da dajemo klincima, ono kao starijim ljudima, ajde, to ni ne znači puno, klincima znači za sokić, vamo tamo, za neku pljeskavicu. Tako da, ljudi, kome prvi prepozna u centru grada Sremske Mitrovice dobija 500 dinara. Tako da, ljudi, idemo polako, sedamo u auto i palimo u centar grada. I ljudi moji, prvo moramo da odemo do bankomata, da skinemo pare, da bi naravno ljudima mogli da damo, pošto novčanik je potpuno prazan. Ali naravno ne možemo da prođemo od ovog brata ispred, ljudi moji. Evo, vučemo se, koliko idem? 20 na sat idem, ljudi moji. Evo, već 10 minuta. Stigli smo u centar, tako da idemo da skinemo pare i idemo da vidimo da li nekog uopšte ima u centru, pošto je jako vruće. Nadam se da će biti neko, tako da, ljudi, vidimo se u centru. Evo što. Pošto sam zaboravio naočare, pojma nemam gde su, tako da ćemo morati da odemo kod Kineza da kupimo naočare, jer ono kao ne smije da bude lagano, logično, ako nemam naočare, nemam kapu, verovatnoća je velika da će me prepoznati, a s ovim pretpostavljam da je malo manja, tako da, ljudi, idemo do Kineza da kupimo cvike i idemo u centar. Ako me zaista ovako neko prepozna u ovakvom izdanju, zaista je zaslužio 500 dinara, tako da, ljudi, možda me dedica prepozna. A da li se vi stidite kada trebate da pitate nekog za sliku? Ćao! Ćao, može slika? Da se slikamo? Da. Poznaješ me? Da. Gde me pratiš? Joj, na YouTube. Na YouTube-u, baci 5. Ti si inače prva devojčica koja nam je upala u kadar, hoćeš da mašeš samo kameri. Mi snimamo danas klip, svako apsolutno ko me prepozna dobije od mene 500 dinara, tako da si dobila 500 dinara, možeš da pojedeš sladoled sa svojim... Ja sam ti isto I ti, on me je prepoznao. Nema veze, daćemo im, ljudi, 500 dinara, tako da, ili imate nešto da kažete za klip? Pa, hvala. Hvala. Hoćemo, ko nas slika? Evo, prvo da ja vama dam 500 dinara, svaka čast. Dobro. Ajde, ja ću vas dva slikati, pa... Može. Ajde. Recite kada... Tičica. Ajde. Ćemo ja i ti cheese? Može. Hoćemo, da? Ajmo. Cheese! Bravo. Možeš slika? Ćao, može. Gde me pratite? Ja na Instagramu i na YouTubeu. Na YouTube-u. Ti? Na TikToku. Na TikToku. Jaj, pa vi ste nama u kadru inače. Trenutno snimamo klip za YouTube. Znači, poenta cijele priče, ko mi prvi priđe, dobija 500 dinara. Tako da, ko mi prvi prepozna, zato sam stavio kačket i naočare. Ja moram da vam dam 500. Svi gledamo, da li je? Ja sam vas vidjela kao vidim, to na YouTube. A jel? Hoćete nešto da se javite kameri i da mahnete tamo slobodno? Ja moram vama da dam 500 dinara, znači to je poenta cijelog klipa, tako da evo i za tebe i za drugaricu. Može. Joj, ne vidimo sunce, možda ovu stranu. Može. Hvala. Bravo. Se vozate, da? Lep dan. Da. Neka. Hvala. Hvala vama. Ćao. I ljudi moji, što je najjače, ko bi rekao da će u većini slučajeva devojčica da mi prilaze, meni je to ono kao nejasno, jer moj kontent se zasniva, znate i sami, na parkuru, skačem, prevrćem se, ludiram se, mama i sin, ali obično kao, mislim, pretpostavljao sam, ako će neko da prilazi, to će biti muška populacija, tačnije dečaci i tako dalje, ali bukvalno ne mogu da verujem da... U 99% slučajeva, zaista kad odemo u grad, devojčice prve prilaze, tako da veliki respekt za devojčice, hrabrije su od vas muškarci, tako da sram vas bilo. Može slika? Brate moj, može. Pratiš me, gde? Na TikToku. Na TikToku? Na YouTube-u? Da. Evo, pošto snimamo video, inače sad si trenutno u videu, tako da možda se javiš kameri.
Današnji video, današnji izazov, ti si vjerovatno imao sreće, ali zna Ralfa, tako da danas svako ko mi priđe dobije 500 dinara. Tako da si dobio 500 dinara, ja ne znam, eto, možeš da pojedeš sladoled neki nešto, znači bukvalno svaka osoba koja priđe dobije 500 dinara i ti si dobio zato što znaš Ralfa, tako da ja malo sam se maskirao da me teže prepoznate, ali bukvalno, imaš nešto da kažeš za video? Ne. Nemaš? Možemo da ovo ubacimo, ali ono mama? Da. Mama, ali možemo da iskoristimo ovaj video? Hvala puno. Ćao, vidimo se, legenda. Nešto polako kao da pada i mrak ili to meni zbog naočara, ljudi moji. Tako da nema više ni svrhe da nosi naočare sad na glavi. Tako da naćemo još jednu osobu, probat ćemo da sačekamo bar još jednu osobu da vidimo da li će me prepoznati i mislim da bi to bilo to. Tako da malo se sad skuplja, malo ima više mase zato što je ono kao zašlo je sunce i dosta je onako prijatnije vreme za šetnju, tako da eto, nadam se da će sad biti mnogo lakše da neko dođe, razumete? Napišite mi obavezno ljudi u komentaru koje je bolje pitanje za sljedeći video. Na primjer, možemo da napravimo ko otpeva deo pesme Gorilla Squad dobije, na primjer, 1000 dinara ili 2000 dinara, ne mora da bude 500, možemo malo da povećamo, razumete? Ili, na primjer, ne znam, ko pogodi koliko imam pratioca, to nije loša ideja, tako da možemo tako nešto da napravimo. Napišite u komentaru koja ideja vam se više dopada. Me samo prepoznala, pružila ruku, znači ja sam morao da dam 500 dinara, tako da izvoli, nadam se da ćeš da pojedeš neki sladoled ili nešto, hvala tebi. I eto ljudi, bukvalno to je to, vidjeli ste, klinci su prilazili, slikali smo se, družili smo se, neki su i zaradili, znači bukvalno najlakša zarada, ja mislim, bukvalno koja postoji, tako da ljudi, sljedeći put samo budete na centru, nikad se ne zna, možda sljedeći klip, kao što sam rekao, bude ko zna pesmu dobije 2000 dinara ili tako nešto, tako da ljudi ne zaboravite da se subscribe-ete na kanal, hvala puno na 50.000 subscribera, grmimo jako, lud content tek stiže, tako da volim vas Ralf najviše na svetu, šta se kaže za kraj, ćao!